to sve predstavlja, kažem, izuzetno, izuzetno veliki problem za naše društvo. Kakva je kaznena politika, koliko tu ima želje da se spreči u stvari vršenje ovakvih krivičnih dela i koliko je ta prevencija, koliko se prevencija postiže sa ovako blagom kaznenom politikom, koja u ovom slučaju vidimo može biti i potpuno oslobađanje, to jest da se postupak nije ni vodio protiv nekoga. A recite mi, kakva je onda preventivno dejstvo ove kazne? U ovom konkretnom slučaju nema preventivnog dejstva, ono više ide u prilog tome da ćete nekažnjeno moći stavljati u promet hranu koja je neispravna, znači zloupotrebljavati te neaktivnosti same inspekcije i da će tužilaštvo odustati od krivičnog gonjenja zbog toga što postoji takva mogućnost u našem krivičnom zakonodavstvu, ali sve to mora biti preispitano da se vide koji su efekti ovih mera, kako taj oportunitet ne bi bio zloupotrebljavan i kako ne bi doveo do nekažnjivosti.